Ćao svima! U današnjem tutorialu pokazat ćemo vam tri ideje za jesenju dekoraciju vašeg doma. Pozdravite ovu divnu sunčanu jesen na pravi način. Za prvi projekat bit će vam potreban kolaž papir, teglica, makaze, zlatna akrilna boja u spreju, sveće i suvo lišće. Okrenite kolaž papir sa zadnje strane, pa koristeći se suvim lišćem i običnom olovkom, preslikajte njegove konture na papir. Uz pomoć makaza isecite iscrtane konture lista. Isecite ukupno dva veća i dva manja lista od kolaž papira. Odlepite zaštitnu foliju, pa listove zalepite na željena mesta na teglici. Na zaštićenoj površini, poželjno je blizu prozora ili na terasi, isprskajte teglicu zlatnom bojom. Kada se boja potpuno osušila, pažljivo odlepite listove kolaž papira, pa ih zalepite na list hamer papira. Napravite raspored koji se vama dopada. Kafom u zrnu napunite teglicu. Ubacite sveću u nekoj od boja jesen. I dobili ste zanimljiv jesenji svećnjak koji će upotpuniti atmosferu vašeg doma i svakoj večeri dati romantičnu svetlost. Da se vratimo listovima kolaž papira koje ste zajedno sa teglicom obojili u zlatno. Kada ste ih zalepili na hamer papir, uzmite običnu olovku ili hemijsku u zlatnoj boji i napišite omiljenu izreku o jeseni. Ubacite hamer u ram i dobili ste jednu motivacionu dekoraciju vašeg doma. Za poslednji projekat bit će vam potrebne bela i zlatna akrilna boja u spreju koju možete kupiti u farbarama, zelene šljokice koje možete pronaći u prodavnicama kineske robe i bundeva koju možete naći na svakoj pijaci. Celu bundevu najpre isprskajte belom, pa gornju polovinu poprskajte zlatnom bojom da dobije ombre efekat. Peteljku takođe obojite u zlatno. Providnim lakom za nokte premažite delove bundeve u samu peteljku i odmah pospite šljokicama. Ukoliko želite da šljokicama zahvatite veću površinu, uzmite lak za kosu, isprskajte željene delove bundeve i pre nego što se lak osuši, pospite šljokicama. Prilagodite dizajn svojim željama i ukusu. Ja sam odlučila da dodam još zlatne boje u gornjoj polovini bundeve. Dobili ste zanimljiv ukras za svoj dom, kom će se svi diviti. I to je to. Zajedno ova tri detalja će stvoriti pravu jesenju čaroliju u vašem domu. Javite nam kako vam se dopao ovaj Uradi sama projekat. Ako probate nešto slično, obavezno nam pošaljite fotografije. Do tada pogledajte šta ima novo na sajtu Mogu ja to sama. A mi se vidimo uskoro u nekom novom tutorialu.